Neyse Yayınır. Ses kesimi stati. Oni su jako, jako nestrpljivi. Kažu, meni, a gde je to? Gde je to što se treba jesti? Gde je to što treba dobro, dobro da se jede? Prvo ide ovaj strašni, strašni cigajner. Strašni cigajner je dobio parče. A sada ovdje imamo šta? Tu imamo džigu, džigu, džigu koju oni obožavaju. Obožavaju dobru, toplu. Dobru i toplu. Sad ćemo da ih damo. Pa sad su one malo munjevite. Ali dobro. Sad ćemo mi to njima da odvojimo. Stani malo, stani malo, stani malo, stani malo. Sad ćemo mi njima to da odvojimo. Odi, mać, mać, odi. Mać, mać. Jesi. Jedete. Ovaj šareni, on nešto razmišlja, razmišlja. Dobro. Dok on dobro, dobro razmišlja, tu sipamo dobru, dobru čorbicu, koju ova voli da liše. Dođi. Odi vam. Dođi. Ne diraj tog cicka. Ajde. Slobodno, slobodno, slobodno. Slobodno, dobro je to, ajde. Učim ga na džigu, on vrlo redko kad jede džigu. Jako redko, ali ga učim da jede džigu. Dok ova crno-bela obožava i žuti mačak. Oni obožavaju. Oni obožavaju džigu. Ajde vidi. Ajde. Ova cena jede. Ovaj mačak neće da jede. Igra se. Ponekad jede. Juče ili prekuče je jeo malo džigerice. Sad je sit i neće da jede džigu. A vidite vi kako jedu. Pa to je poslastica za svaku cicku. Znači, džiga je za mačke nešto što je provereno. To je specijalitet iznutrice. Tako da ovaj mačak je malo malo razmažen. Odi vama. Meć, meć. Odi. Meć, meć. Odi vama, jaki cicko ne valjali. Dođi vama, ne valjali cicko. Za to vreme ovaj žuća. On jede iznutricu. Sad ne voli da ga neko ometa ovdje. Ajde. Ova crna jede, jako je jela. Tak. Tak, tak. To je to. A ti ne valjali, ne valjali, jedi slobodno. Sad je on kao došao da bar hoće da jede, nego hoće da ometa ove. Ne diraj tigru, jedan ja, k, k, k. Odi vamo, mać. U, ne valjali. Odi, mać. Odi, mać, mać, mać. Mać, mać. Odi, ne boj se, dođi, dođi. Dođi, ovaj tigar je opasan ovdje. Kupatit će ovoga tigra. Tigra ovoga jakog. Ova je došla gdje treba. E, došla gdje treba, ovoga ću savladati šarenoga jakog. Nevaljalog, nevaljalog šarenog. Koji mi dira ove cicke jake. I strašnog žuća. Jakog, jakog žuća.
koji slatko, slatko jede. Slatko jede. Prijatno, prijatno žuće i jede. Možeš da budeš malo brži u jelu, jači. Biš tamo. Biži tamo gdje mačke jedu. Dođi. Dođi. Aj. Dobio si pače. Vidiš kako je gladan ovaj ulični. Kako je ovaj ulični gladan, da vidite. Kako je on gladan, nema tu. Gladan kao vuk. Prijatno, prijatno ljudi. Evo ti cicko, dođi vam. Jedi. Jede, vidite šta radi. Nema da stane, gladan kao osa Marisova. Izuzetno, izuzetno gladan. Dobro, ovaj šareni, on hoće da jede to. Dok ovaj žuća, on jede, mora da jede iznutrice. Mora da jede iznutricu, jede polako i moram bukvalno da ga čuvam. Da ga čuvamo od ovih drugih, to je to. Ovaj beli ulični, tamo vidite šta radi. To mu je to. Jedi žuću, jedi, jedi, jedi. Jedi. Vidimo se ljudi. Vidimo se, čujemo se, zapratite kanal, podržite kanal i to vam je to. Pozdrav svima, pozdrav, vidimo se, čujemo se, još jednom veliko zdravo, zdravo i hvala. Ajde žućko, ajde žućko, ajde žućko, žućko, jedi. Jedi žućko jak i prijatno ti bilo.